Na Svetski dan muzike publika u Pirotu uživala je u delima čuvenih kompozitora i poznatim narodnim tradicionalnim pesmama u izvođenju učenika osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški. Nastupili su đaci sa svih odseka. Danas ćemo predstaviti kompoziciju Ruske narodne igre, a harmoniku sam izabrala baš zbog toga što ja volim narodne muzike i bavim se sviranjem frula. Tako da mi je harmonika dosta pomogla i u sviranju frula. Sviraću vam kompoziciju na gitari koja se zove Allegro. Htio sam da sviram gitaru zato što mi je to jedini omiljeni instrument. I kao dete sam malkice svirao i zanimalo me, pa sam se upisao u muzičku školu i htio to da sviram. Na koncertu solisti, ali i nastupi dua, hora i orkestra violina. Biće tu i nastavnici, sviraće zajedno sa njima, hor. Biće jedan lep, zabavan program. Do sada smo koncerte povodom Svetskog dana muzike obeležavali na trgu, tako uglavnom i svi gradovi u svetu obeležavaju. Sada smo ovog puta na otvorenoj sceni, lep je dan, lepo je vreme, a i ova je scena kao stvorena za učenike naše škole. Biće raznovrsno i onako prijemčivo za publiku svakog uzrasta. Biće dela Baha, Mozarta, ruske kompozicije, tako da ćemo malo i muzikom putovati kroz svet, a i na ovaj način dovesti svet u Pirot, jer večeras svi u svetu slave Svetski dan muzike. Koncertu đaka u Pirotu prethodili su nastupi učenika iz izdvojenih odeljenja u Dimitrovgradu i Babušnici u tim opštinama. Veliko je interesovanje za upis prvaka u ovoj školi.